Dobar dan. Rekao, ajde za svaki slučaj da prođem. Uvršti se u red. Kada ono ima. Koliko se čeka? Više od pola sata. Vi, gospodine, koliko čekate? 5 minuta. 5 minuta? Da sam došao, da. A ko najviše čeka? Ovi napred. Ovi napred. Ide li brzo? Ne. A? Ne. E, vi ste tu blizu. Od kada čekate? 2-3 sata. Od 9 i nešta. Od 9. E, ja sam mislio prošlo. Dečko, koliko si čekao vremena? Sat vremena. Kad si došao ovde? Da, još u 9. Kaži glasnije. Još u 9. I sad izlaziš? Da. I šta sad, dalje ideš? Pa idem. Nešte na rame. Jesu sad lakši neki simptomi? Kako se osjećate? Ma ja nisam ja imala koronu, nego astma mi je u pitanju. A? Vi ste nešto poberali, gospodine? 40 temperatura. Sad? I sad. I stojiš i čekaš? Pa šta da radim? Imate li ideju? Imate li ideju? A koliko ima ekipa sad radi? Može biti malo. Je se zna? Da ne zna se ko zna. To ne zna niko. U stvari zna kad uđete unutra. Da. Crvena zona. E sad odavde vas šalju posle da se snimate. Ne, ovde radi. Ovde radi se. Po potrebi. Da, prvo da lekove pa posle pri kraju kad bude. I onda ko ide da se snima, on čeka tamo. I pa sad da visi koliko je tamo. Pa od tu da donose rezultate ovamo. 40 temperature. Dobro da vam poželim što brže oporavak. Jeste primali vakcinu? Jesam, 3 puta. Sve 3? I opet se osjećate? Ko je još primao vakcinu? Petrović Nenad. Koliko ima doktora? 2. Koliko? 2 doktorice. 2? Petrović Nenad, ko je? A jeste vi primili vakcinu, gospodine Pavunoviću? 2 vakcine? Pa kako vakcine, pa opet. A vi jeste primili vakcinu? 3? Pa primite i 4. sad. A vi? Primajte vakcinu. Pavle, ti koliko si primio? 2? Ruske tamo, nema 3. A ti si ruske primio? A vi jeste primili? Ja sam 3 komada. 3 komada? I opet? Pa kašlim ništa. Kako se osjećate? Pa dobro, nemam temperaturu, ono kad kašlim. A miris, ukus, izgubite? Ti pa one, miris, ukus? Nisi izgubio? Dobro. Ajde.